Koliko članova otprilike broj koalicije za Pirot kada su mladi u pitanju i šta su vaše onako najznačajnije aktivnosti u protekloj godini? Pa evo, pre tri godine smo se skupili naš trojica, četvorica, napravili smo priču gde podržavamo koaliciju za Pirot. Mi smo ta omladina koalicije za Pirot. Prvo smo se skupili u kancelariji koalicije za Pirot, bilo je nekih nas dvadesetak, i sada iz godine u godinu se sve to se širi, ta priča. Drugu godinu smo pravili u Omladinskom kulturnom centru i sada smo neki vrhunac postigli ovde u sali Doma kulture. Kako ste zadovoljan uopšte realizacijom planiranih aktivnosti u 2016. godini? Pa 2016. to je izborna godina, za nas je bila uspešna, pobedili smo na izborima kao što ste i videli i radili smo tu i niz akcija.